u prethodnom periodu prevashodni interes komunikacijnih aktivnosti bio je da se zaposleni interna javnost upoznaju sa dešavanjima i sa nizom preduzetih mera u ovom periodu. Nivo eksternih aktivnosti komunikacijonih svodio se na, tako kažem, zakonom definisane obaveze i praktično od početka godine, ovo je prvi put da vam se na ovaj način obraćamo, kažem, budući ćemo imati redovnu praksu. Ono što ćemo danas pokušati da vam predstavimo, to je trend razvoja poslovnih aktivnosti u kompaniji, kao što sam rekao, od početka godine, ali sa akcentom na ovo drugi kvartal i početak trećeg kvartala. Vrlo dobro ste upoznati s činjenicom da je od početka godine, odnosno od kraja poslednjeg kvartala 2012. godine, prvi kvartal 2013. godine, nivo poslovnih, komercijalnih aktivnosti bio sveden na minimum zbog problema u snabdevenošću, pre svega repromaterijalom, sirovinama, odnosno zbog nedostatka obrtnog kapitala. Do stabilizacije nivoa poslovnih aktivnosti dolazi krajem prvog kvartala, kada na mesto generalnog direktora dolazi gospodin Nebojša Đenadić. U tom periodu dolazi i, da kažem, stabilizacije pre svega u lancu snabdevanja proizvodnih entiteta sirovinama i repromaterijalom, imajući u vidu da smo u čitavom tom periodu imali zadovoljavajuću komunikaciju sa postojećim kupcima, koji su pokazali prilično razumevanja za kompaniju i naravno za proizvodima iz naših entiteta. Vrlo brzo dolazi do obnove kontakata, njihovih porudžbina ili ordera, i to možete videti na ovom grafikonu, kako smo pokušali da vam prezentujemo. Već u aprilu mesecu nivo realizacije penje se na 240 miliona, od toga u izvozu vidite da je 112, i taj trend razvoja zadržavamo sve do kraja avgusta. Maj mesec, imajući u vidu da je bio državni praznik, verski praznik je nešto niži, ali pozitivan trend rasta proizvodnje i realizacije nastavlja se iz meseca u mesec. Zaključno sa prošlom nedeljom, odnosno sa krajem avgusta, nivo realizacije penje se na 280 miliona, od čega je 150 miliona realizovano u izvozu. Ako posmatramo ovaj period, kažem, od stabilizacije poslovanja, pošto prvi kvartal, mi smo publikovali i izveštaje o poslovanju za prvi i za drugi kvartal, gde možete vidjeti komparativne podatke, ali prvi kvartal zaista nije za poređenje, jer, ponavljam, nivo poslovnih aktivnosti je bio minimalan. U periodu april-avgust nivo realizacije iznosi oko 11 miliona eura, od čega je nešto više od 6 miliona realizovano u izvozu, odnosno preko 50%. Šta znači ova cifra 280 miliona? Ako poredimo sa čitavom prošlom godinom, kada je nivo realizacije bio 256 miliona, znači neki prosečna mesečna realizacija za 2012. godinu, prosek za zadnja tri meseca, znači jun, juli, avgust je 253 miliona, znači mi u avgustu idemo 10% iznad prošlogodišnjih proseka i, kažem, 10% smo iznad proseka za zadnja tri meseca. Očekujemo ovakav trend i u nastavku trećeg kvartala i, naravno, i u četvrtom kvartalu dalji trend razvoja, vidjet ćemo gde ćemo se zaustaviti.